domaći izdajnik, još jednom, Žunić, domaći izdajnik. Šta kaže oni? Ne, ništa. Pa to Vučić odgovara da ovaj dođe ovdje da se ne čuje isto. Vučić da ti jebe. Ma dobro. Žunić, domaći, izdajnik. Jeste čuli narode? Znači, prijava ubijenu decu da ruši državu Srbiju. Krimišna ko vrata. I šta? Žunić, jel vi čujete, znači, policija... Gledajte ovako. Žunić, domaći, izdajnik. Policija, vi stojite dok on vrši krimišno delo, klevete. I ništa ne preduzimate. Domaći, izdajnik. Žunić, domaći, izdajnik. Aco, nema veze, pusti. Srbiju. Samo da mu postavim pitanje. Ima, malim te. Nije prijavio skup. Kakav skup, dva čoveka? Odlično. Dalo si, kraj priče. Molite Simu, a nas biste kapsili. Kraj priče. Molite Simu. Hoćete da ga sklonite od nas? Kako? Pa šta mi radimo, bre? Stali smo sami, bre, on je došao kod nas, bre. Da skinuješ ti ga. Ajde, skloni ga, da. Pa šta dobro, Simo, on... Ajde, nek me skloni. Pa ti pretiš policiji da ne možete skloniti. Žunić, domaći... Vidite vi šta radite, vi brukate institucionalno smupa. Preko ubijene dece. Poštovana. Ti si prijavio ništa, ne možeš da rušiš Srbiju. Kraj. Kažem da pustite, da pričam sa njim, njega još više. Dobar dan, gospodine. Evo ti me kažeš Sedvičar. Ti me kažeš Vučić me poslao, jel? Zbog. Kaže, a imamo ličnu kartu, ali mi smo ovdje... Pa zbog toga smo... Pa evo, vaši su kolege tu, pitajte njih šta se desa. Oni gledaju šta se dešava i naravno. Prema kome se deru? Prema nama. A vi ste? Vi ste, ime, prezime, dajte mi ličnu kartu. Što vičete? Što vičete? Pa ko viče, gospodine? Ko viče? Po kom osnovu nama tražite ličnu kartu? Jeste vi oštećeni? Jesam. I? Jel po tom osnovu? Šta je tu spolo? Jel po tom osnovu želite da utvrdite? Naravno, gospodine. Sada ćemo da vidimo ko je oštećeni i šta. Mi smo oštećeni, imamo snimak gde je došao ovdje da nas vređa, da nas kleveti. Tražimo da policija postupa, da nam da identitet, podnećemo protiv njega krivičnu prijavu i to je to. On ispred vas. Mi smo sad došli, gospodine. Da li ste povređeni? Nismo povređeni. Da li vam treba hitna pomoć? Ne treba. Dobro. Samo tražimo da nam omogućite slobodu govora. Naravno, sve će... Da ga sklonite, ali on već u vašem prisustvu preti da mu ne može policija ništa. Mi smo sad došli, gospodine. Pa tu su vaše kolege. Gospodine, mi smo sad došli. A šta rade vaše kolege? Jesu ovo kolege iz Starog Grada, inspektori, u civilu? Zašto oni nisu postupali do sada? Oni gledaju šta nam radi. I nikom ništa. Šta je sa strašno. To je to. Treba da bude sramota, brate, Vučića šta dopušta, brate. Samo što mi nismo Đilas i ovi ostali. I za vreme Đinđića, Kostunice, Tadića... Gospodine Spasiću, samo se sklonite. Gospodine Spasiću, da li me čujete, gospodine Spasiću? Ja bih vas zamolio, stanite ovdje sa strane, sačekajte da obavim razgovor sa vama. Nemojte da dobacimo, znači, prekinite svako što mi stanite tamo tamo. I onda me ne provocira. Pa ko te provocira? Nemoj da lažeš, ima snimak, bre. Pa što lažeš? Što lažeš, bre? Imate snimak, gospodine, mi smo samo tražili da se skloni od nas i ništa drugo. Šta si rekao? Kako se to ponaš? Kako se ponaša? Kako se ponaša? Kako se ponaša ovako kaj će da ti jebe mater? Jel ste videli šta radi? Nisam vidio. Evo ima snimak. To ćete priložiti, hoće da se smirite. Pa smirite njega, bre, vidite da on ne poštuje. Nemojte da vičete, gospodine. Ne poštuje vaše naredbu. Nemojte da vičete, gospodine. Ne poštuje vašu naredbu. Gospodine, nemojte da vičete. Sklonite to da vam vidim. Nemate identifikacijnu oznaku, imate sam. Dajte mi, niste se predstave. Dobit ćete. Odmah. Da znam ko postupa sam. Vi imate isto prekrivenu oznaku, nemate ovaj... Ne vidim vam se, stavili ste telefon. Sram vas bilo, na mene hoćete da iskoristite ovu situaciju. U vašem prisustvu... Obezbedite javni red i mir, on se zaleće na nas. Biće preduzete zakonske mere, pa preduzmite, gospodine. Pa preduzmite, gospodine. Pa ne mogu ni da upišem podatke. Znam, vidite šta radi. Vidite šta radi, ovako zubima kreće na nas, kao jebaću ti, pa ima snimak, gospodine, u vašem prisustvu, posle vaše naredbe. Dobro, ajde, ću da pričamo, jel mogu ja da upišem podatke, makar? Ajde, jel mogu da upišem podatke? Samo nemoj da mi više. Jel možete samo da nam pokažete ovaj, pošto vam se ne vidio? Sve. Sram vas bilo, bre, sve. U prisustvu policije čovjek divlja i nikom ništa. Ovo nema nikdo, ovo je...
Ovo je osionost i bahatost. Znači, izdali ste mu naredbu da se skloni odande i on ne postupa po vašem naređenju, a ja sam kriv. Pa ovo nema nigde. Znači, ja moram i u prisustvu policije da branim sebe, svoj integritet i svoj život. Eto. Šta smo doživjeli? Dobije instrukcije. Pa nema veze, pa gledam u načelnik i komandir mu gleda live. Šta da se mi ne lažemo, brate? Pa gledaju ovi iz zgrade predsjedništva live, brate. Da se ne lažemo, mislim. Čovjek, brate, ima, zubirat ćemo poslije kako se zaleteo, bre, na acu, brate. Čovjek je, bre, pitanje, bre, da treba se ispita i njegovo mentalno zdravlje. Toliko ljudima preti, napada ljude po ulici, novinare, političke ove, i nikoga, bre, nije procesuirao, bre, u skladu sa zakonom. Mi, videli ste i sami, upali, zato mi palimo live pre nego što dođemo na bilo kakvu destinaciju, ništa ne radimo, nikog nismo ugrožavali ovde, nismo remetili protokol, došli smo da iznesemo svoju slobodu govora, pogotovo ja, zato što emotivno doživljavam ovo sve što se desilo, to što svima priča da ja parazitiram na žrtvama, pa ja baš samo hoću da dokažem da bi država i društvo mnogo bolje bilo, da i nadležne institucije sve rade samo svoj posao, a da se ne bave samo oko Vučića i njegovog kriminalnog kartela. O tome sam teo da pričam akreditovan. A pošto je sad situacija, evo, pozivam vas večeras u lajvuću dokumentovano da na miru iz svog doma ispričam sve i da vam dostavim i neke dokaze i sve ostalo. Zašto ja imam danas puno pravo ovde, baš ispred ove zgrade koja mi se direktno ustrala u život sa nadležnima iz institucija, a pogotovo taj Nenad Bogosavljević, koji verovatno ima kopiju razgovora Vučićevih ove koje su prisluškivali, pa ne sme ni da snosi bilo kakvu odgovornost. Mene samo zanima da mi policija omogući podatke za ovu uvredu i za ovu klevetu, želim da krivičnu prijavu podnesem. I to je to. A ovo strani plaćenik i to će morati gospodin Spasić da dokazuje na sudu. Možda mu je to Vučić šapnuo, ali to je jako transparentno. Ako ljudi koji meni pomažu, običan narod, sirotinja raja, dalo ovde iz države ili naša bratija iz dijaspore, smatrate sami sebe da ste zapadni faktor, da ste zapadne službe i da time što mu pomažete naš društveno-politički aktivizam, koji je očigledno jedini zabranjen ovde infrastrukturno da se razvije, da ste vi svi neprijatelji države, kako tvrdi Sima. Možda će biti kolektivna tužba, ko zna. A dobro, evo pozivam i vas, ljude koji mi pomažete, meni i moje porodici, da napravimo kolektivnu krivičnu prijavu, jer ja mislim da i vi trebate na neki indirektan i čak i direktan način da se osjećate uvređeno za sve ovo. Pa da pišemo i tužbu za nadoknadu štete, za duševne boli, za pretrpljenu, sve, kolektivno ovako. Pa neka mu Vučić posle plaća sudske troškove i advokate i sudske nadoknade. Ajde bre, onaj put je bio Šarović ovde na počeo veka, isto mu kleo decu, moju decu ja da stavljam u sanduk. To je bre, taj gospodin treba da mu se preispita mentalno zdravlje i to je to. Ajde. Jeste, evo, Jožo Poljak, jeste, svaka čas, nema veze, nemojte da neko briše poruke. Jožo, svaka čast. Kad su bili ovi žuti lopovi, Đilas i ovo, dok nije postao gospodin Dragan, ovde su ga gađali, ja sam takav emocionalno, uvek reagujem. Zato što su svi bili protiv njega, ja sam ga jedini ovde branio, od linča i naroda, čak sam i Dragana Đilasa oterao u pičku materiju. To je živa istina, bravo, svaka vam čast što ste to napisali, bravo. Ali to se tako vraća. Mi se borimo za pravdu. Mi se borimo, ne, nema za Jožu sendvič, svaka čast gospodinu. Svaka čast što je to napisao. Naš rad je transparentan. Nema šta. Mi ćemo uvijek da stanemo na stranu oni. Jer tad Sima Spasić je javno pričao oko UČK ekstremista, oko ubistva Zorana Đinđića, oko Olivera Ivanovića. Znači, ima Sima i šta pametne stvari kaže. A sad je poslat, zato što smo mi sad ovde
puno je predsjedništvo ovih iz državnog rukovodstva i da li sme Sima nešto da radi? Jer vidite da Sima više ne sme ni određene političari iz koalicije Rujnog vina, vidite da on više ne sme da ih napada megafon. Znači, svi koji su postali Vučićeva opozicija koja je u kohabitaciji, Sima ih više ne napada. Ne napada više ni Dragana Đilas. Sad je spao na nas. Napadam nas, napada Šarovića i tako te neke ljude koji još uvijek nisu prepoznali viziju Aleksandra Vučića. To je to. To je to. A odmah da napomenemo da ćemo vaše ovo postupanje koje prema nama bilo smatramo represivno i neprofesionalno tražiti kad se nam se budete legitimisali preko sektora unutrašnje kontrole da se proveri da li ste radili sve u skladu sa zakonom. Jer ja, ako poštujem vaše naređenje i vaše prisustvo, a vi mi u vašem prisustvu ne garantujete ovde bezbednost, ja nemam nikakve potrebe da više... Da li je vas neko udario, gospodine? Ne može ni da se zaleće na mene, na moj integritet u prisustvu policije. Jel vama to jasno ili treba da vam ja objasnim? Ne može niko ni da mi preti, niti da me mrko gleda, pogotovo kad mu vi izdate naredbu da se udalji na bezbednu poziciju. Jel to pošteno da vam kažem? Jel to pošteno da vam kažem? Eto. Slušam. Evo, slušam. Gospodin. Slušam. Aj prvo da ugasimo kamere dok... Ne, mi se štitimo. Ne, dajte nam dokument. Šta sam ja? Ne, ne. Šta ste vi, ne znam mi šta smo. Ne, ne, ne. Postavi, šta ste. Ne, ne. Ne, ne. Se legitimisali. Niste nas... Ja legitimisala. Niste. Meni niste. Niste ni mene, iskreno, rekli ste samo. Ali dobro. Ne, nije problem nikakav. Samo vi nama recite, pošto ovdje sad vidimo da je osoba... A otišao, a nas je okolio. Dobro, sad čekaj, sad čekaj. Ja sam Simu sklonila, dobro. Gospodin se udalio. Dobro. To važi i za vas, da se uklonite odade. Vi, zbog? Ja vas upozoravam da prekinete sa galamom, uznemiravate ovdje gospodu koji ovdje... Koju gospodu? Ove što su nam uzurpirali državu? Tako je. Znači, narušavate javni red i mir. Čime? Čime? Galamite i ovdje... Ja neću galamite. Ja neću, polako, samo malo. Nemojte to perfidne, te fore. Spinner. Gledajte ovako. Ja uopšte nikog nisam niti nagalamio, samo polako. Pa jel ja mogu da kažem nešto? Mi pričamo, ne pevamo. Nemojte mene da prekidate. Pa onda morate da me uhapsite, ja ne znam kako to. Ja nemam potrebu da vas hapsim, ako vi mene... Saslušajte vi mene jednu stvar. Ja sam došao da obavim moj politički aktivizam. Jel ste vi svesni da ometanje političkog aktivizma... Ne, ja tako pričam. Evo sad ću da vam pročitam krivični zakonik. Evo samo sekundu. Pošto vi strogo se rukovodite ovaj krivičnim zakonikom, evo ja ću da vas upozorim. Pošto eto to moj pravni tim. Ne, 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 vi pravite skandal. Ja pravim. Ne, vi pravite sad skandal. A nas je Sima napao. Vi ste šetali i gledali u... Nas je Sima maltretirao psihički dok ste vi bili tu. Sram vas bio. Sram vas bio. Ima snimak, polako. Evo sad ću ja da vas, ako mogu samo da vas ovaj javno upozorim, pošto će se svakako ovaj... Javno da upozorite, ja vas upozoravam još jednom da prekinete ovako da se ponašate. Budimo ljudi, ali možemo prvo biti ljudi, jel znate da je danas tamo žalost? Jeste, odlično. Evo, slušajte sad da vam kažem sad jednu stvar. Samo jednu stvar da vam kažem. Kako vas nije sramota ovako da se ponašate? Kako? Naš razgovor je, vratite nam ličnu kartu, vratite nam odmah ličnu kartu. Ko ste vi da meni kažete da li je mene sramotilne? Sram vas bilo. Pošto vam to daje za pravo da vi meni kažete da me sram bude na dan žalost. Sram vas bilo. Vratite mi ličnu kartu. Neću vam vratiti vašu ličnu kartu. Nećete. Dok vi... Nećete da mi vratite ličnu kartu. Ajmo. To viđenje. Ne morate. Sad ćemo prijave da vam podnesemo svima i to je to. Sram vas bilo. Ajde bre. Kako bre? Daj bre, osti ono bre, bahato bre ponašanje. Šta je bre? Sram da ih bude bre. Kaže, ja treba da im čutim. Ona mene upozorava na remećenje javnog reda i mira, ovaj vrši krivična dela u njihovom prisustvu i niko ništa. Mi ništa nismo loše radili, vrate, osim što smo normalnim glasom pričali u live, evo vi ste nas svi svedoci. Ma da bre, da ne čuje Vučić bra, pa čuće večeras u 9, šta imam da mu kažem bre, šta je sporno brad, šta je sporno. Ja sam samo došao da dokažem da me nije strah, da kažem argumenti i činjenice ispred njega bre. Idemo prijavamo da nam je rekao. Eto videli ste, Sima koji je izvršio krivično delo, znači i uvreda i kleveta i pretnja, znači on je pušten, a mi smo problematika što smo došli ovaj... ispred, znači svakako će ovaj i protiv ovih lica biti podnete prijave i to je to. Vi
Idemo sad da je prijavimo, i to ne već, znamo ko je gospođica u, i to već, lične karte. I to već, ovaj, za, već od ponedeljka. Ajde bre, našta bre izgledalo. Ajde bre, osi ono i bahato ponašanje bre policije, mene i ona da kaže da li mene nije sramota. Pa da li vas nije sramota bre, šta ste dopustili da se desi u ovoj državi i društvu? Masakr, koliko je ljudi izgubilo život dok se vi bavite samo zaštitom Vučića i njemu da garantujete njegovu mir i stabilnost i njegovom kartelu. Meni ona našla da kaže da me bude sramota. Ajde bre u pičku materinu bre.